Pregled koji čuva život je usmeren ka preventivnim pregledima i screening programima. Cilj ovog projekta je na ranom otkrivanju bolesti, a aktivnosti će biti podeljene na dom zdravlja i teren, gde će se koristiti pokretna ambulanta. Pregledi će biti dostupni svim građanima sa teritorije opštine Požega, a posebno se pozivaju lica koja nisu zdravstveno osigurana. Smo jedan od tri doma zdravlja koji je dobio ovaj maksimum sredstava i mislim da je to zbog toga što smo predvideli veliki obim posla za naše sugrađane, odnosno da odradimo 12.500 preventivnih pregleda u toku ove godine. To smo smislili tako što smo podelili na 12-mesečne aktivnosti, uključili sve lekare primarne zdravstvene zaštite, znači sve izabrane lekare, koji će u okviru svog posla u ordinacijama za građane grada Požege i okoline raditi svaki taj pregled kad inače pacijenti dolaze, ali smo poslali, istovremeno pripremili i poslali jedno 600 do sada tih pozivnih pisama našim građanima, pa ih ovom prilikom molim da svi oni koji dobiju pozivno pismo da se odazovu, izdvoje ta 3-4 minuta za pregled koji život znače. Zaista se pokazalo u današnjem vremenu da ova masovna pojava oboljevanja od malignih bolesti, na koje pre svega radimo te preventivne screening preglede, može da se predupredi jedino tako što ćemo raditi sve što možemo na ranom otkrivanju te bolesti. Znači, ukoliko se građanstvo ozbiljno shvati ove naše aktivnosti i ukoliko nam se pridruži, a do sada smo uvek imali pozitivnu reakciju, pa i sad očekujemo, mi ćemo dati sve od sebe da broj pregleda koji smo predvideli odradimo, bilo u domu zdravlja, bilo na terenu. Znači, aktivnosti su nam podeljene da radimo u domu zdravlja za ljude koji mogu da dođu kod nas, time što ćemo ih pozvati da u određeno vreme ili određeni dan dođu na preventivni pregled. To ne isključuje mogućnost da ako ne mogu taj dan dođu neki sledeći, kad će biti naravno opet primljeni prekoredno i nezavisno od ljudi koji su došli iz nekog drugog razloga. A što se tiče terena, tu ćemo otići sa našom pokretnom ambulantom koju, zahvaljujući donaciji Ruske ambasade, znate da imamo, i sa njom ćemo otići u mesne zajednice, u saradnji sa predsednicima mesnih zajednica, ćemo napraviti spisak ljudi koji tu žive. Znači, pregledi se odnose na sve građane naše opštine i to ne podrazumeva postojanje zdravstvenog osiguranja, još jedan put potenciram. Znači, svi ljudi koji nemaju zdravstveno osiguranje trebalo bi da iskoriste mogućnost da kroz ove preventivne preglede obave kontrolu svoga zdravlja, jer oni pre svega zato služe. Odredit ćemo dane kada idemo, u koju mesnu zajednicu, poslat ćemo spiskove građanima da dođu u tu mesnu zajednicu u to vreme, ko ne bude mogao da dođe zato što ima zdravstvene probleme, zato što je nepokretan, zato što nema ko da ga dovede i tako dalje, mi ćemo otići k njemu. U ovaj projekat će biti uključeni svi lekari, kao što su specijalisti opšte prakse, ali i ginekologije i stomatologije. U planu je da se pregleda više od 12.000 naših sugrađana. U principu ovo je posao za izabrane lekare. Znači, bit će uključene svi specijalisti opšte medicine i lekari opšte medicine. U medicini rada svi lekari opšte medicine i specijalisti medicine rada. Naravno, ginekolozi u okviru svoje delatnosti, pedijatrija i pre svega ono što mi je jako raduje, to je bit će uključena stomatologija. Znači, moći će stomatologija da u okviru svoje delatnosti odradi preventivne preglede na deci do 12 godina. Oni imaju svoje specifične zadatke i ciljeve u ovom programu, a ima ih dovoljno da mogu da se bave prevencijom kako od vrtića preko svih osnovnih škola koje su im na dohvat ruke i koje će moći da urade preglede dece, makar samo da identifikuju ono što je za rad, a to posle šta je za rad, to će isto zakazivati i raditi bilo u domu zdravlja, bilo u školama gde rade stomatološke ordinacije. U principu, ukoliko bude dobra saradnja između naših građana i doma zdravlja, a uvek je bila, što ne bi bila ovaj put, to će biti jedna savršena akcija produžena na celu ovu godinu. Novčana sredstva koja su dobijena za preventivne preglede će se iskoristiti i za kupovinu nove opreme, koja će biti neophodna za ovu akciju, kao što je kupovina aparata za merenje holesterola i triglicerida, EKG aparata i aparata za merenje pritiska.
Znači, u okviru novca koji smo dobili, mi smo predvideli i neophodna sredstva da bismo mogli da obavimo ovu akciju, odnosno predvideli smo i novu opremu koju ćemo koristiti u toku ove same akcije. Znači, počet ćemo sa onim što imamo, ali imamo i predviđene aparate koji će nam pomoći da obavimo akciju do kraja, kao što je kolposkop, recimo, pa ćemo onda raditi te preglede ovde u domu zdravlja. To je toliko insuficijentna stvar u ovom domu zdravlja, toliko, mislim, nije teško do nje doći, ako vam treba 3 meseca da nešto naučite, da vidim kako to ne može neko da ode 3 meseca da nešto nauči. Sem toga, dobit će se tu i aparat za merenje holesterola i triglicerida. Predvideli smo kupovinu i aparata za merenje pritiska aparata, odnosno EKG aparata i svega drugog što nam je neophodno u ovoj akciji i naravno preko javnih nabavki koje već kreću u zdravstvenom centru, za koje smo poslali karakteristike za onog što nama treba, jer dobili su i drugi na regionu, ne samo mi, ali oni će to raditi centralizovano i nabavkama ćemo to dobiti i novu i bolju opremu. Organizovanim pregledima u domu zdravlja i na terenu unaprediće će se saradnja zdravstvenih službi i poboljšati prevencija i rana detekcija obolevanja svih zainteresovanih građana koji se odazovu ovim pregledima. Realizacijom ovog projekta detektovat će se svi oni koji su pod rizikom za obolevanje od hroničnih bolesti i nastavit će se praćenje njihovog zdravstvenog stanja.